Muzička škola za sledeću školsku godinu 2021/22 godinu, da kažemo, raspisuje upis za nove učenike. Znači, upis se odnosi za učenike koji će sledeće godine u septembru biti drugi, treći, pa možda i četvrti razred, eventualno i za učenike prvog razreda. Znači, svi koji su zainteresovani, roditelji koji imaju decu koja su zainteresovana za upis u muzičku školu, mogu da nam se jave. Mi smo sada otvorili, da kažem, prikupljamo informacije za zainteresovane, pa ćemo onda da pozovemo roditelje i da preciziramo tačan datum, odnosno vreme. Za sada znamo da će to da budu četvrtak 10. i petak 11. jun. Roditelji mogu da nam se jave na mail adresu upis.muzickaskola@gmail.com, na našu Facebook stranicu Muzička škola Filip Višnjić ili na broj telefona 064-308-5057, da nam kažu koje će dete biti razred u septembru, koji instrument želi da svira i da nam ostave kontakt telefona koji ćemo ih pozvati krajem ove sedmice da dogovorimo tačno vreme kada će da doći na proveru muzičkih sposobnosti. A sama deca na toj proveri treba da spreme neke dve pesmice koje su već učili u školi da otpevaju i to je sve što nam trenutno od njih treba. Svi su odseci trenutno dostupni, na nekom imamo više mesta, na nekom manje, ali znači što se tiče instrumenta, mi u školi imamo duvačke instrumente kao što su klarinet, saksofon, flauta, zatim imamo violinu, imamo tamburu, imamo harmoniku i imamo klavir.